Co? Mam problem, mistrz się zdole. Jest to jeden z lejenia. Ljudi, sad ćemo pokušati da uhvatimo youtubere u prirodnom staništu. Sad ćemo njem priđemo polako. Budite jako tihi, zato što ako ih triggerujemo, onda će da počnem da clickbaituju i onda to neće biti dobro. Ajmo. Polako, zakrivamo se iza. Uvodili smo prvog youtubera u akciji. Da li on to gleda kako se poveća CPM? Ne, ipak samo koristi Vegas. Mislim da ćemo sada pređemo na malo naprednijeg youtubera koji verovatno koristi premijer. Šta je ovo? Došli smo do malo naprednijeg youtubera. Što šapćeš? Da ne triggerujemo. Mislim da ovaj youtuber je malo napredniji. Ja mislim da on koristi premijer. Sad ćemo da vidimo. Oh my god, koristi. Ovo je jako rijetka vrsta youtubera. Pa neće se čuti dok šapćeš. Ja mislim da svi koristi premijer. Mislim da je Vegas jedan i Vegas. I Triki, da i Muđista mislim da je u Vegas, možda je pa. Preci. Fak, svi su u Vegasu. Ljudi, brate, ovo je jedina pozicija koju mogu da se, da montiram, a da nisam kako se kažeš kad te bolje lijeđu? Ušinit. Da, to. Ja montiramo vlog, juče smo jako malo snimali, god. Jučerašnji vlog nam je najlošiji vlog u zadnje vrijeme. Sava to nas, ova bolest. Ovo, vidiš kako si spao, brate? Dobro. Stvarno? Malo. Dobro, malo. Malo spao? Je hrkao? Jeste, malo. Znači, pitaš Vešće kako spao? Dobro. Yes. Eto ga, Vešće TikToku, ubeđamo Vešće da otvori TikTok, niko da krene, brate. A Vešće je jako spor youtuber, to sam ja skontao. Moj klip se upload, već 40% uploadovan, Vešće, jesi izmontirao 40%. Vidi šta imam već da montiram. Jako baciš klip po klipu onda montiraš, što ne ubaciš sve odjedno? Pa ne znam. Bitno da je dobro na kraju. Da. To je najbitno. Vešće kaže da naviku da drži kameru dok vloguje. Aj probaj s mojom. Ajde. Uvod kao ja. Juh! Ovo, možeš dobiješ mišiće velike od ovog, da otvoriš rad. Možeš gledaš kada ljudi će povratiti. Da, povratiti. Uuu, vidi koliko staje ovdje ljudi. Širine, a? A, veske širine, ne, a to je sve usko, brad. I da uzmiš i zoomiraš. Pa zašto je bolje ovako? Znači, ljudi, imamo sad da čekamo 15 minuta dok se Vešće izmontira klip. Tačnije 34. Eee, Vešće će, brate, probava da živi s ručicom. Daj, može, brate, može. Taj klip je meni jedan od najboljih klipova što si snimio u zadnje vreme. Znači, ja sam to toliko puta gledao i smejao se. Što bi rekao, Vešće, šta radi čovjek od 25 godina? Piješ vode. Evo, ova ruka, ko doće s rukom, ovo ko doće da lajkuje, nisu iste ruke. Aj, pij vode. Pa nisam žedan. Ajde sipaj meni, ja sam žedan i daj meni da ja pijem. Možda me napojiš. Šta si ti radio s ovim malim rukama sve? Ajoj, ne znaš što znaš. Znaš ti kako se ja osjećam što imam čast ove male ruke da koristim? Ne, kao kod zubara. Ma šta oni govorili? Ne, tu curla mi dole. Fuck, ušla mi u rukama. Evo mi tu, prasno se žali na rukama, brate. Mogu nešto da uradim što dosta nisam mogao da uradim s pravim rukama. Šta? Šta misliš? Guess what? Guess what, ne znam da... Stajem prst u struju. Ovo je jedan koša. Ovo inače to nemajte slučajno pokušavati. Ni sa čim. Ajo. Ali svuda je mogo prosto, po cijelom ovom tijelu je tu prosto. Znaš što mi nije bilo jasno, kako ovaj ruka ne otpadne sa tih olovaka? Ne otpadne, to mi nije bilo jasno. Nije ni zalepljeno ništa. Zapetljalo se, a? Pazi. Evo, uspio si. Bravo, Vešće! Ti si navikao zbog klešta i ostali za zancije. A Vešće u čovjek, ali će uspjeti. Što držiš čvrsto?
Ajde uzim ako smeješ. Ajde uzim. Mini deo od Vesica minijaturnim rukama. Sića očekujem drugi deo, obeća se. Može. Au brat. Aj ja. Zamislim, ojoj, 3-4 kazne. Ajde ga iznajalim, uzmemo kazne i platimo umjesto njega. Ne. I onda čekamo ceo dan dok on dođe. Danas je da imamo baš popunjen dan, ićemo svuda i svakuda, a za sada se šetam po BG, evo i smrzavamo se. Gle, bo, vesti me neku bombu sa aktivacijom, bre. Bomba? Evo, tu si palja alarm. E, pa to je alarm. Šta je ovo? Šta je to, vesti? Da, jasno. Jeste, evo, rešili smo misteriju. Imali smo misteriju šta je ovo tu gore, iz 80-ih. A kako radi onda on, nije mi jasno što je. Ko ti ne znaš, mi još manje znamo. A ta baterija, to je isto. Pa 12 volt, to je baterija za alarm. Šta je, šta će on? Gle, koliko je to teško, bre. Šta će on to, ovo od auta izvedi na knjiga. Svi će, gledaj, ovo. Ma poneseš kuće, već. Da, ponovi ga kuće, znači koliko se svide ovo. Pa ne moram da kupimo Miša, gleda ove. Za svakog ima nešto ovde, šta? To uvijek je mali prostor, toliko stvari ima, znači da ne veruje. Se ne plašite zbog požara, ovakve orme. Pa, pazi, veoma je ovo kritično ovde. Ja, pazi, ja sam dva put razmislio da li da pipnem to ili ne, da mi dao par struge. Što vam izgleda strašno. Bitno je da se radi. Ništa, eto ti... Aj, to je ta ekipa, to su skupe ti. Ljudi, neće snimam stan s turu, pošto smo snimili na glavnom kanalu. O, Bokano, ovo je turska, brate. Da, Bokano, kofer najveći, to se komentari snimam. Brate, šta je vam poklovo? Imate saunu? Aj, ovo, gle, ovo, brate, kako ovo mogu biti vrata. Što je ovo, brate? Ju, gle, god se ovo unutra. Ju! Ti mogao da živiš ovde? S tobom bi mogao da živim na kraju sveta, jesu. Nama to se objavio u klipu. Jo, brat. Ja znam zašto već ne mogu da živi ovde, samo zbog ovoga, brat. Ovde je Sef, brat. Gle, stvarno ko Sef. A ovo je ulica. To je isti lik. Isti lik. Vidi ovo, isti lik, brat. To je isti lik. Čovječ, isti lik. Da. Kada je isti lik, brat. Znači sad ja i Jeca učimo TikTok dance. Jeca je naučila i sad treba da se ponovi sa mnom. Da se ponovi sa mnom? Ne znam, glup sam, ajde, kao da ne znaš to. Dobro, da, ajde. Tako sam uzbuđena sad. Obsessed with me by... Why you're so obsessed with me? Da, znači ide ovako. I don't wanna know. Skoro. Dobro, ne moraš da me ubiješ. Boy, I wanna know. Aha, još jedan. Three. Oh my god. I have three. That's hot. Oh! And these are the worst of the end. I ono ruka, baš ti ja ne znam da uradim. Eto! Kako to radiš? Ne znam, ali uspio sam da... Ja ne znam kako da radim. Ajde še jedno. Ti radi normalno, ja ću biti tako ekstra kurata. Oprosti, samo da me utariš. Fuck. Epic fail, brate. Epic TikTok fail, bro. Aaaa, kiko je što se mi pohodi. Da, stoji ovaj. Najglupi TikTok gdje je igra. Tako što, brat. Omega me se skoro upustio. Što si to stao? Isto mi ne zaleđa. Ti razmišliš što je glavu, ne? Ne, očigledno. E, Vesa, pomozi jeci. O, nema šansi. Aaaa! Privatni zvladi napoli, kako se ovo napravilo. Ajde, probaj, ti se bolje razumeš u to. Da, sam se ja bolje razumeo. Kako ne može ovo? Kako ne može? Što ti nešto namestio? Nisam uočio mi. Ne možeš. Čekaj. 2 hours later. Ne ide, ne?
Ne može ni taj. To je namerno neko napravio. Lampčice plastične. Gde se do? Pogledaj gore. Bice kornjača u ovom stanu. Sve ima smisla. Šta je u pravitru mu još kornjača? No. Koji se pate sa tepčicom?